Dobar dan, dobrodošli. Slavoljub Stojadinović. Kažemo junak dana, očekivali smo osmeh, za početak je bilo jedno ozbiljno lice, ali ono kako smo mi najavili ovaj razgovor koji hoćemo da vodimo sa vama, prvo, ja sam srećen zato što nismo toliko deo tog zapadnog sveta gde su ove situacije, ili evo sad imamo to i u Rusiji gde se preslikava, toliko česte. Srećan sam što smo ovde na Balkanu, što je Balkan težak, nekad je buran, trnovit, ali hvala Bogu, nemamo tu istoriju ovakvih dešavanja da je brojnija i da je više nekih žrtava. Ovo je bio događaj pre godinu i po dana, gde ste vi uspeli da rešite situaciju na najbolji mogući način. Ja sam samo dao uvod, ali krenut ćemo od onoga dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Pa da, mi smo to gledali na televiziji. Mi smo to gledali na televiziji, međutim, to se desilo i u Srbiji. Ja mislim, po prvi put u ovom delu Evrope da smo imali sreću i da nije bilo nastradalih i da je sve proteklo u najboljem redu. Mi zapravo sve vreme imamo misao da se to dešava drugima. Pretpostavljam da ste i vi do tog dana niste mogli ni da slutite da će doći do takve situacije. Ajde da ispričamo gledaocima, jer vesti su takve da se često brzo i zaborave. Mi smo tu nekad da vesti kažemo na vreme, a nekada i da ljude podsjetimo. Pretpostavljam da ništa niste zaboravili. Kada, kako i šta se zapravo desilo tog dana u Velikoj Plani? Kao što je opšte poznato u Srbiji, svako čudo traje tri dana, tako sam ja rekao kad se to desilo, to će biti tema dva, tri dana i mi koji smo bili sami akteri i ta deca ostaće nam to usećeni. Ostali će to verovatno zaboraviti što se ih desilo. Mislim da smo bar neke pouke izvukli svi za ovog svega što se desilo u Plani, bilo bi dobro, ali plašim se da nije baš tako. Pa to 22. novembra u Kostičku školu u Velikoj Plani upao je čovjek na oružanom komadu puškom sa preko 760 metaka, sa jednom torbom, sa nekim raznim rekvizitima unutra, sa pištoljem, eksplozivima i ostalim nekim stvarima. To se u presudi Višeg suda u Smederevu nalazimo čak taj spisak na neke pola strane. I jednostavno mi nismo mogli da prepostavimo, niti sam ja mogao da očekujem da će tako nešto da se desi. Bio sam u fiskulturni sali u dvorištu same zgrade, gde me pozvala moja učenica da dođem u naš razred, tada treće, a sada četvrte, tri, smer tehničara obezbeđenja ekonomsko-gospodarske škole, gde sam jednostavno bio zatečen prizorom koji sam video. Na silu sam ušao u svoje odelenje, najpre sam vidio nešto kako stoji ispred vrata, neka improvizovana eksplozivna naprava, vrata su bila zalepljena sa selotejpom sa unutrašnje strane, jednostavno za mene šok. Na silu sam ušao u svoj razred, zatekao svoje odelenje, koji imao čas filozofije, kolegu koji sedi za katedrom i lice s kojim je naoružano automatskom puškom, kako stoji sa moje desne strane, neposredno pored vrata. Jednostavno, kao u filmovima, znači, totalno nepripremljen za nešto. I sad treba biti pametan kako odreagovati. Znači, verujte mi, između herojstva koje sam ja, dela koje sam ja učinio i tragedije su bile nijanse, znači to je mač sa dve oštrice, jednostavno da je sve krenulo po zlu, siguran sam da niko ne bi stao iza mene i svi bi rekli da to nije bio moj posao, da jednostavno nisam to trebao da radim. Jednostavno, jako specifična situacija i treba razmišljati u sekundi i donositi prave odluke i ne ugroziti ni decu, ni kolegu, a ni svoj život. Znači, jako specifična situacija gde mi je 90% ljudi koji su bili na uviđaju iz MUP-a rekao da oni nikad to ne bi radili, nikad niko od njih ne bi skočio na cev. Jednostavno, ja sam u jednom trenutku procenio da mogu to da uradim, bio sam siguran u sebe i trenutak se jednostavno namestio kada je napadač podigao pušku, okrenuo pogled ka toj tabli i ja sam tad skočio na cev i uhvatio sam se za taj oros dole. Gledao sam, svi čitavi da sam da deca jednostavno bezbedno probaju da napuste tu prostoriju, da ne krene do baranja cijevi levo desno, da ne do pucanje. Jednostavno, ja nisam tom trenutku znao da je metak već ubačen u cijev, da te lice kod sebi imao veću količinu na izbranju. To su sve neke scene.
Treba reagovati, treba razmišljati o svima, ali i tako se namestilo jednostavno. Ja sam to odradio onako kako sam mislio da treba i sam dano pravo. U svakom slučaju na kraju je ispalo baš onako kako treba i to se sad vodi kao jedno herojsko delo. Ono što hoću da zapamtio sam šta ste rekli, nismo izvukli pouke iz ovoga. Pre nego što počnemo sa tim poukama, šta smo trebali i kako je trebalo da se bavimo ovom stvari, i jesmo zato pozvali posle godinu i nešto dana. Prvo da nam kažete, jer mi svi mislimo da se to dešava negde tamo. I hvala Bogu, bez obzira na sve ratove ovde, nije bilo puno ovakvih stvari kod nas. Ali eto, možda i desi se. Ko je bio čovek koji je ušao u školu? Pa čovek koji je, ja ga lično nisam poznavao do tada, posle sam saznao ko je šta je. Čovek sa ozbiljnim psihičkim problemima, jednostavno koji je malo zapostavljen i od društva i od strane svoje porodice, nije na vreme uključeno neko zbiljno lečenje i epilog svega je ovo što se desilo. Meni je njega žao da je na jedan način, znači ja sam uradio ono da bi sačuvao sebe i svoje učenike. Jasno, jasno. Hoću da pitan samo, nije bio učenik škole, znači nije bio neko koji je... Ne, ne. Stvar je osoba nekih 45, 70 i neko, 60 i neko, 70 godište, znači stariji od mene, tako da jednostavno nešto se desilo njemu kao u većini slučajeva. Mislim da je ovo i Rusiji posledica psihičkog stanja ovog dečka koji je vjerovatno revoltiran, koji je izbačen, naravno, tako sam čuo iz te škole, i koji je nezadovoljan sa svojim životom, najavio nekim društvenim mrežama i jednostavno uzeo to oružje koje je kupio. Tu malo kalibarsku pušku, ako možemo da čujemo i... Ja bih samo zamolila kolege iz režije da pokušaju da poprave vezu, jer na trenutke kvalitet veze nije dovoljno dobar, priča je važna. Samo da završim, nastavim ovo pitanje na... Interesuje me, a pretpostavljam možda si ti to htela, koje pouke nismo izvukli i kakve pouke smo trebali da izvukli? Jer rekao si u jednom trenutku da sam bilo kako postupio drugačije, bio bi kriv, bio bi ludak, bio bi neko ko nije vodio računa o tome, ali hvala Bogu da se desilo ovako u pravom trenutku, na pravi način, i spasio si učenike u tom trenutku i svoje kolege. Koje pouke je trebalo izvući iz ovog dešavanja? Znate, rad u prosveti je jako specifičan, kontakt i sa decom, taj neki neposredni kontakt i sa roditeljima i sa decom u našim školama je jako osetljiva tema, znači pogotovo su ova burna i loša vremena iza nas, znači ja evo čitav svoj život sam se nadao da će biti nešto bolje, bit će jednostavno te krize 90-ih, loš život, sankcije, sve doprinelo i sve se to negde akumuliralo u svima nama, gde su jednostavno ljudi u jednom trenutku, pa mogu reći slobodno sve više, došli u situaciju gde jednostavno neka osnovna egzistencija im je dovedena u pitanje, tako da što se tiče same ustanove i samih škola, profesor fizičkog i ostali profesori, mi smo tu pre svega zbog tih samih učenika da im pružimo podršku, da im pomognemo. Jednostavno, na ovu situaciju niko nije mogao da utiče, niko nije mogao da planira ovako nešto. Jednostavno, neko moje iskustvo koje sam imao kao radnik obezbeđenja, dok sam studirao u Novom Sadu i ovako privatno i neki kontakt sa oružjem kao lovac koji sam imao i vojska i neka obuka koju sam prošao i poznavanje nekih veština, jednostavno mi je znatno pomoglo da se spreči incident u Velikoj Plani. Jednostavno tako se namestilo. Jednostavno, ja ne znam da li imate podatak, više od 20 slučajeva u Americi od početka godine do danas, znači u više od 20 škola su se desili oružani napadi sa smrtnim ishodima od 2001. godine. 21. godine, znači to je u ovoj godini. Znači preko 20 slučajeva, znači mi o tome nešto čujemo, nešto ne čujemo, nešto shvatimo, nešto nam prođe, jednostavno ovaj incident u Rusiji, mislim da ovde se ne radi o terorizmu, da se radi jednostavno o čoveku koji je psihički oboleo i jednostavno da žalosno je za sve te koji su nastradili, poginuli, jednostavno mi smo imali sreću da danas moji učenici 4.3. imaju fotografisanje, završavaju taj 4. razred ekonomsko-gospodarske škole. Ja im čestitam na dobrim rezultatima i ja se nadam i tu maturu.
uskoro da će oni završiti uspešno svi ekonomsku gostičku školu, što je meni veoma drago. Čestitamo svim maturantima i svim ljudima koji su u prosveti, jer ova vremena su teška i drugačija od svega. Ali ono što bih voljela da sada čujemo od vas, a čuli smo da je tu postojao sticaj srećnih okolnosti u smislu da ste poznavali oružje, da ste radili kao obezbeđenje dok ste studirali, da ste odreagovali, da je devojčica mogla da vas dozove i da ste ušli u školu, ali ono što i dalje znamo to je da je moguće da se takve stvari dese. Postoje dve stvari kada je život u ovom trenutku i prosveta i zapravo deca i situacija u kojoj jesmo upitna, a to jeste. Često smo skloni da razmišljamo da se mnogo toga promenilo, sigurno jeste. Mislimo da su se neke stvari iz vremena kad smo mi bili đaci promenilo na gore. E sad, da li su deca drugačija? To je prva stvar u odnosu na ono kakva su naša sećanja i naše iskustva. A druga stvar, kakvi su uslovi u školama? Znamo da se ljudi brinu, da li postoji obezbeđenje, da li je droga prisutna u školama, da li, šta da pomislimo ukoliko u jednu školu može da uđe naoružan čovek sa automatskom puškom, sa eksplozivnim napravom, da uđe u odeljenje, da zalepi vrata, a da pritom nije član kako je došao do učionice. Kakav je sistem u ovom trenutku, da li se mi bavimo time i da li je to pitanje kojim treba da se bavimo? Nama dvoma se činilo da bi trebalo da na taj način pristupimo toj temi i zato smo vas i pozvali. Ima tu hiljadu problema i hiljadu stvari na koje možemo da ukažemo. Jednostavno, veliki broj škola, mali broj policajaca da pokrije sve škole, znači možda neka privatna obezbeđenja, agencije za obezbeđenje, njihovo angažovanje više u samim objektima, a da se kroz taj đački dinar pokrije troškove, da bi se škola rasteretila. Znate, škole su ustanove koje imaju određene budžete, znači da li se to finansira preko lokalne samouprave ili preko ministarstva prosvete, znači nema tu nešto mnogo para, da je bilo para u prosveti i svi bi bili profesori i prosvetni radnici, niko se ne bi bavio politikom, ne bi radio ništa drugo, da se ne lažemo, tako da. Jednostavno, prosveta je bilo uvek na nekim niskim granama, jednostavno, prosvetari su pre mnogo više uvažavani, mnogo više poštovani u društvu, ali mislim da je glavni problem ovde, zašto mi ne poštujemo svoje zakone. Znači, mi zakone Republike Srbije koje smo mi doneli ne poštujemo. Jednostavno, ima nekih većih sankcionisanja pojedinih bahatih pojedinaca sa lokala, nekih ljudi koji se jednostavno iživljavaju po samim tim nekim manjim sredinama, jednostavno gde on može posle svake tuče svog sina i nekog bližnjeg svoga da ode da uplati određenu cifru humanitarne svrhe, da policija ne bude gonjenja i takva poruka se, loša poruka se šalje ostalim građanima, pogotovo učenicima, mladim adolescentima koji jednostavno vide da ovaj njihov drug koji je to radio po njihovoj sredini nije sankcionisan, pa pomisle i oni da to isto mogu da radim. Jednostavno, ja sam posle ovog događaja odlikovan medaljom za radost od našeg predsjednika Aleksandra Vučića, koji sam posvetio tragično stradalom dečaku Stefanu Filiću, koji je pretučen na sred ulici zato što je branio svog brata. Jednostavno, moj zemljak iz Starog Sela izgubio glavu ni kriv ni dužan dete u gostiteljskoj školi koji treba uvrđati generacije. Mogu nešto te zamolim? Samo nam reci još jednom kome si posvetio, zato što nam je veza bila slaba i nismo te dobro čuli. I zamolit ćemo kolegi iz režije da opet. Kome si posvetio nagradu samo? Medalju koju sam dobio za pravicu predsjednika Aleksandra Vučića posvetio sam tragično nastradalom dečaku Stefanu Filiću iz Starog Sela, koji je ubijen u Velikoj Plani na ulici, ako se setite, taj postupak je još u troku. Jedan sam dečak koji je trebao uvrđati generacije, izgubio je glavu, jedno mirno stvorenje. Stvarno, dete za primer, jednostavno smatram da mnogo bolja zakonska i mnogo više država ne treba da dozvoljava da se neka krivična dela i neka dela mogu jednostavno, da se ti pojedinci mogu da se izvuku tako što će platiti određenu cifru humanitarne svrhe i da ne budu krivično gonjeni. Taj oportunitet, kako se zove već. Jednostavno, mislim da je to greška i da svako treba da odgovara za svoje postupke. I onda kad bi ljudi videli da jednostavno, ne može sve parama u životu da se kupi. To ljudi ne shvataju da novac jeste bitan za naše sve života, ali nije ono presudno i nije ono najbitnije
u svemu tomu. Tako da mi imamo zakone koje smo mi doneli, koje mi ne poštujemo i to je jednostavno, to će morati da se menja. I zapravo ono što možemo da razumemo, a to su dve stvari. To je da škole imaju potrebu za obezbeđenjem, a da ga nemaju, da nema dovoljno policajaca i da u nekim školama bi trebalo da postoji privatno obezbeđenje, njega nema. Znači, to je prvo ono što vi mislite da bi trebalo, mi se možda slažemo, ali vi ste tu i imate iskustvo koje imate, a mi mislimo da je važno da čujemo vaše mišljenje. A druga stvar koja je negde važnija i koja je poražavajuća je da smo uspjeli da lošim primjerima negde i upropastimo generacije koje su došle i da je to zapravo razlika koju mi možemo da napravimo kada smo mi išli u škole i sada kada naša deca idu u škole, da zaista postoje i da se često susrećete sa generacijama mladih ljudi koje učeni pogrešnim primjerima dozvoljavaju sebi da budu bahati i rade stvari koje nisu, kako da nađem pravu reč? Pa nisu u skladu sa onim kako treba da budu vaspitani mladi, normalni i savremeni ljudi. Ono što moram da vas pitam takođe, tako je, to je i... Samo da zvonite. Slobodno, to je naš light motiv ove emisije, slobodno recite ono što mislite. Moram samo da kažem, dok nam se sagovornik ne vrati, evo vratio se. Ja hoću samo da naglasim jednu stvar i rekli ste i vi kad ste se uključili, bila je to tema za 3 dana i onda je postala zaboravljena, stavljena je u zapećak, tačno treba da apelujemo i na organe vlasti u našoj zemlji da se poštuju zakoni, ali treba da apelujemo i na naše sugrađane i na sve nas, da nam nije jedna tema bitna samo 3 dana, onda je zaboravimo, nego da nastojimo da bitne stvari pamtimo i da radimo na njima tokom cele godine. Ovo je jedna od bitnih stvari. Ja samo želim da kažem da je i kućno vaspitanje jako bitno u čitavoj ovoj priči, da je škola kao škola i ustanova koja kanališe određena ponašanja učenika, ali bez baze, bez onog domaćeg vaspitanja i odnosa u samoj porodici, mi smo nemoćni, nama su kao prosvetnim radnicima ruke vezane, znači mi nemamo tu širinu, nemamo ta zakonska ovlašćenja da jednostavno. Mi smo došli u situaciju da bukvalno u školi ne smete da povisite ton, znači da sve to spada sad pod neke zakonske propise, jednostavno, ne daj Bože da dođe do nekog fizičkog kontakta sa učenicima, pa to su teži prekršaj, zato se gubi posao, verujte mi, u školi. Tako da treba naći meru između odnosa u porodici, društva i nekih osnovnih postulata koje treba svaka škola da preduzme u okviru svojih mogućnosti i mislim da će to dati uslove da jednostavno funkcionišemo mnogo bolje nego što je to sad. Moram da vas pitam samo za kraj jednu stvar. Ovo o čemu pričate je jedna velika tema i jedno, ako ne ključno, jedno od 3 najvažnija pitanja kojima zapravo treba da se bavimo. A to jesu generacije koje dolaze i sve ono što će ostati na njima. Jer oni kad izađu iz te škole treba da budu ljudi. A kakvi će ljudi biti, to je sad pitanje i mislim da će otvoriti još teže teme. Moram da vas pitam još jednu stvar. Posle događaja u Velikoj Plani, posle tog dana, 22. beše novembar, ili novembar je u pitanju, druga polovina, kažite mi, je li se nešto promenilo u smislu, ako ništa drugo, da li postoji strožija kontrola lica koje dolaze? Šta je ostalo za nauk ljudima u školi tog dana? Pa ja sam iz ekonomsko-gostinske škole otišao, jednostavno tu sam radnik do povratka radnika s funkcije na određeno radno vreme i odlukom tadašnjeg ministra Šarčevića raspisan je konkurs na neodređeno u Miloševcu, te sam tih ušao u sistem, pošto sam radio skoro 20 godina na određeno radno vreme i dobio sam te časove za stalno u Miloševcu pored Velike Plane, dok sam od 1. septembra prešao u Smederevsku Palanku, u osnovnu školu Heroj Radmila Šišković. Tako da, između ostalog onog što sam video da se u Velikoj Plani promenilo jeste da je školski policajac uglavnom prisutan u školi, u školskom dvoru, da se dežurstva, kao što su i bila
tetkica. Znači, kod nas deca nisu dežurala u školi, dežurala je čino osoblje. Jednostavno, pitanje je i oni koliko mogu i šta mogu da urade. Jednostavno, policajac je tu da jednostavno obiđe te tri škole koje se nalaze u istom dvorištu. Jako specifična situacija, tema je jako specifična i mislim da sa iz više uglova treba posmatrati kompleksnu situaciju i pokušati da se nađe rešenje. U manjim seoskim školama je to drastično bolje, manje ljudi mogu manje kontrole, dok su te gradske škole, pogotovo na nivou Beograda, znači pogotovo te srednje škole, jako problematične i vidim da se akcenat sve više stavlja na ta elektronske brave, na ljude koji sede, puštaju i legitimišu. Jednostavno, morat će tako u budući, jednostavno, ono što smo gledali u američkim filmovima, strah mi da će vrlo brzo doći u Srbiju, tako da to je naša neminovnost, očigledno. Mi se nadamo da će to nasleđe koje imamo, bez obzira kako se referišemo na ono kakvi smo. Da, u puno situacije i na puno nivoa nismo toliko dobri, ali nekako nam se čini da baš ova situacija gde se govori u prilog tome da je ovo vrlo retko kod nas, govori da je ta osnovna ćelija porodica jako bitna za našu tradiciju i za naše društvo, pa retko ko čak i u tako iznimnim situacijama se usuđuje i hvala Bogu da udori na nešto kao što su deca i nadamo se da će tako ostati bez obzira na sve ovo što gledamo i što nam dolazi sa druge strane. Ja moram samo jednu stvar za kraj. Ajde sad kad već ovako otvoreno pričamo sve vreme, da li je situacija iz koje ste izašli kao pobednik, dobili medalju, da li je to pomoglo da se reši vaš status, pa da li ste možda malo i zbog toga, posle 20 godina rada na neodređeno, konačno dobili svoj stalni posao? Pa jeste, znači verite mi, ja sam bio na tim zamenama na određeno radno vreme, jednostavno i to zabrana zapošljavanja u prosveti, ne znam zašto, jednostavno sasvim je prirodno kad neko ode u penziju da neko mora tu da dođe. To nisu bile kao opštine, kao na komunalno preduzeće gde se po partijskoj liniji zapošljavao kadar. Jednostavno u školama se zna ko, gde radi, jednostavno radi tu do penzije uglavnom i to je to. Znači, ne znam zašto su to uveli, to mi nikad nije bilo jasno, ali nebitno je. Znači, ja sam posle svega što mi se desilo u Velikoj Plani i svih okupanja i jednostavno od ljudi koji su to gledali drugačije, doživaju i razne neprijatnosti, to slobodno mogu da kažem. Znači, mi smo čak ovo i organizovali da bi skrenuli pažnju rešavanja trenutno u Srbiji, nekih afera, jednostavno da smo mestili. Da vam ne pričam, znači, jednostavno cirkus od toga da su se pojedinci na lokalu plašali da neću možda politički ili nekako da isplivam, da ne razio. Znači, pa sam tu trpao neke udarce. Jednostavno, verite mi, u Srbiji će vam sve oprostiti, ali uspeh teško, znači verujte mi, ovo je mač sa dve oštrice, tako da ja i moje najbolje znam šta sam prošao i kroz šta sam prošao. I to je i posla ovoga, tako da ljudi to gledaju i svako kako kome odgovara iz svog ugla, verujte mi, ovo je Srbija, ovo je... Dušan Kovačević zapravo inspiraciju svakodnevno može da prolazi za svoja dela, zvuči malo kao neki balkanski špion ili nešto slično što je on pisao. U svakom slučaju, hvala za razgovor, hvala za ideju da evo u nekom medijskom prostoru se čulo nešto što je važno, a mi mislimo da jeste i evo ima nas bar troje koji bi se složili da se ovim pitanjima treba baviti. A vama, nas dvoje, želimo sve najbolje i da se čujemo nekim boljim povodima i boljim temama, da nam kažete nešto više o uspehu vašeg đaka možda sledeći put. Veliki pozdrav iz Beograda. Pa imamo uspehe u škole, sad su trenutno aktivna takmičenja, sportska takmičenja, tako da sad evo izlazimo iz ovog COVID-a, tako da ćemo u narednom periodu imati čime da se ponosimo, okružna, u tog bit će i regionalnih takmičenja što se tiče sporta. Tu smo. Moja Hrš iz Palanke ima velikih uspeha, tako da ćemo raditi bolje i nadam se da ćemo se čuti i vidjeti na nekoj boljoj temi, u nekom boljem svetu. Hvala puno. Veliki pozdrav. Hvala.